Ja sam omiljeni svakako. Da, može omiljeni. Nema više. Ajmo omiljeni. U trčki. Kome ste omiljeni? Pa evo. Zveki, on ti da poneseš. A, Zveki. Joj, kakve istine krv ti. Za to, ovo, za stalj. Kraljice, sjedni na mjesto. Izvolite. Alo, gospodine, mi ste omiljeni, kako to? Da. Ljudi, zvodno, šta radite? Nema više potrčka za ljudi. Ali nema. Ali jeste ti svi tu, ljudi? Ajde, ljudi! Ajde, ako ćete pizza, danas ste se najeli, pa vas boli uvo sad za pizza, a? Nije, ja sam bao bolje da nismo. Ajde za sto, gde ćete vas dve, aman? Za sto! Nema sekundni dva, ajde. O, ti to sviš ti sto. O, evo, ja sam se odim kod sviđa. Ajmo za sto, ej! Lako važiš kako te tučem. Nisu rekao mi se. Sram ti je bilo. Sram tebe. Pa vidit ćemo kako ćeš tamo. Ovo je sto, momental. Jo, majko, sve. Ne, ono, zazilim sama. Samo malo. Dragi zadrugari, vreme je za igru. Važno je da igra istine, da igru istine ozbiljno shvatite, jer ćemo suprotno biti prinuđeni da kažnjavamo zadrugare koji ne budu igrali onako kako pravila nalažu. Neka ovoga puta igru započne Sanja, a na svima vama je da pitanja budu što interesantija. Neophodno je da svi učestvujete u igri, da pitate ono što vas istinski zanima i da odgovarate iskreno bez uvijanja. Bićete obavešteni o trenutku kada možete da završite igru. Pozdrav, veliki šef. Pozdrav, veliki šefe. Izvoli, Sanja. Dobro večer. Pa meni ovo nikad... Mislim da mi je ovo prvo teško za počinjanje igre istine, zato što kome god bih šta postavila, znam da ne bih dobila adekvatan odgovor, jer je većina vas manje više mutava koji su akteri trenutno u nekim pričama. Pa nemam tebe šta da pitam. Pričali smo celu noć o vama. Nego postavila bih Bilalu, postavila bih Bakši, postavila bih tako to ekipu što je sada aktualno, a znam da neću dobiti nikakav odgovor. Ajde, postavit ću lepo Mići. On će imati kasnije neko adekvatno pitanje. Mićo, da li misliš da je Uroš glavni odgovorni za sve ove krađe koje se dešavaju u kući? I sećam se da si bio rekao kada otkriješ ko ti je ukrao povrće da ćeš mu zabiti viljušku u vrat, pa se pitan zašto to nisi još uradio. S obzirom da znaš da je on. Da imaš pitanje, majko ti je trebako ti ovo reći. Što se tiče viljušaka, neće biti ništa od toga. Ja se ne bavim tim sitno šešadinski manirima, to je za mene cirko sadin, ja nebitno ovaj. Pa ne mogu da tvrdim za sve, a i za dosta tih rađa što i za sve da tvrdim. Ono što znam, sigurno to znam, što ne znam, ne da tvrdim. Što se tiče o Miki, sad spavim objasnije, Miki je jedno divno pitanje, ali Miki spava. Miki, možda odgovoriš Miki? Ja mogu, sve mi zada. Jedno divno pitanje za tebe. Recite. Ko ti je draži Zvezdan ili Mikica? Pa, popušiš me, kurac. Pa jedi ga. Pa vidi... Hajde, igram igru. Hajde, evo, reći ću. Pitanje mi je jako nezgodno, jer su mi dragi obojica na različite načine. Zvezdan s jedne strane, Mikica s te neke druge strane, draži. S Mikicom Zvezdan je malo, nije liberalan kao Mikica i nije bezobrazan kao ja i Mikica. I to, on je previše sredit, on se ne zeza kao što se ja i Mikica zezamo. Jer Zvezdan to ne zeza se na taj način. On čovjek je, znaš, više kulturiška, ja i Mikica znamo, između nas to vi ne znate, ne zna to ni publika, mi samo pogledamo i samo prevrnemo očima, sve nam je jasno. Možda u tom nekom smislu, ali ne bih nešto razdvajao. Sa svakim imam različite, znaš, različite ih volim, ne volim ih na isti način. Zvezdana zbog jednih stvari, Mikicu zbog drugih, ali... Da, naravno, da. Dobro, ovo, Miki, znaš šta ja pitam, ja sam pitao pitanje.
pomogne malo. Nemo, pa pusti mi Miki. Nezgodno mi je jako da kažem, jer stvarno... Pa zato sam posve da malo... Nijanse odlučuju, nada se da se neće ljutiti. Ne, a evo... Šta god kažeš. Nek bude Mikica. Zvezdan to zna, ali... Ja na drugačije načine ih doživljavam. Zvezdana cenim zbog jednih stvari, Mikicu zbog drugih. S Mikicom se više kapiram za neke stvari. Jer sa Zvezdanom imam neke slične stvari gde Zvezdan se slične imamo, kako da kažem, osobine, navike su nam dosta slične, a s Mikicom fore imam slične. Ovo je pošten, ovako se odgovorio. A pošto je dosadan sam sebi... Upravo sam dobio Mikija, šta ću da vaga, šta ću da ovo je odgovorio, znači treba ovako svi da... Da, ne znam jer stvarno su nijanse, razumeš. Zato sam naravno to postavio... Pošto je on sam sebi dosadio već 40 i nešto godina, naravno kad gleda sebe, onda mu je već stvarno prešao, a on radi super. A sve to, znaš šta je najsmešnije? Sve to gde vidim, gde prepoznam sebe u tim nekim sitnicama koje Zvezda radi, to me toliko nervira. Zato što upravo zbog toga, i onda ja razmišljam, vote, da li ja ljude nerviram kad to radim? Ma ne bre. Da. Ja ću sad postaviti... Miki, ja sam se odmah prezadovoljen. Ma, jedeš govna. Jesam majke. Ne, ne, zbog Miki, evo, kako je Miki sad odgovorio, ovako da svi dođe zavrnu. Ja ću da postavim pitanje... Miširam Miki, postavlja pitanje.